Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan video hvala ti, gdje ćemo pričati malo o aplikaciji. Naime, tema koja me podstakla uopšte ovo da snimimo danas jeste činjenica da smo juče dobili jednu od nagrada. Nagrada je jako lepa i moram reći, ponosna sam bila juče i bila sam najmlađa na dodeli priznanja. Jako je lep osjećaj da ste vi među onim ljudima i dobijate priznanje za nešto što ste uradili. Zapravo smo ušli u top 50 ideja iz 2025. godine. Međutim, negde ovo priznanje, ajde spustit ću ga ovde, želim da kroz ovaj video objasnim zašto aplikacija trenutno nije u jeku, koje su to poteškoće sa kojima smo se susretali prošle godine sa njom, kako sam najviše na njoj naučila prošle godine na teške muke i kroz teške rezultate i kroz puno sam se propatila, moram da vam kažem, ali hoću da krenemo od početka kako je zamišljeno zapravo da jedan video imamo o Pure-u. Želela bih da ovaj drugi video posvetim aplikaciji, da ja vama objasnim šta se to izdešavalo sa aplikacijom od trenutka puštanja pa do ovog sada trenutka kada je prošlo skoro godinu dana. Možda za vas koji pratite nas na društvenim mrežama i na Instagramu Izbegni aditive, možda je vama delovalo kao da se ništa ne radi na aplikaciji i zapravo to je bilo tako za društvene mreže. Morali smo usporiti, jer naime, kao što znate, ideja o aplikaciji Izbegni aditive je krenula u mojoj glavi ponovo optimistično, bez nekog biznis plana, bez neke strategije, jasne strategije, bez da sam stavila na papir koliko će to koštati. Mislila sam moći ćemo mi to sve isfinansirati, međutim želim i da znate da je do sada da sve ono što je rađeno negde prošle godine na aplikaciji, a do tog trenutka je to koštalo nekih 70.000 eura, i to želim da znate, i to je došlo iz ličnih prihoda i ta aplikacija nije aplikacija koja ima sponzora. Zašto? Vi znate da smo mi XY puta išli po neke grantove, po bespovratna sredstva gde ja odem, ispičujem govor koji je perfektan, zapravo jako lepo odradim tu prezentaciju aplikacije i onda dobijemo 0 poena od neke velike industrijske kompanije koje zapravo ne ide u prilog da ta aplikacija uopšte radi ono što treba da radi, a to je da nam govori o kvalitetu hrane. Ja onda od Beograda do Mladenovca kući nazad plačem i slično, i to su neke situacije koje morala sam da prođem, jasno mi je, ali to je bila ta prelomna tačka da ja kažem u redu mi, ako ćemo graditi ovu aplikaciju, mi ćemo je graditi iz naših sredstava i negde nam je Pure pomagao u tome. I želim da znate da sve što je rađeno do nekog trenutka na aplikaciji je, zapravo ne mogu reći do nekog trenutka, sve što je rađeno na aplikaciji od samog početka bila je ta moja ljubav da ljudi znaju i želja da zapravo ljudi saznaju šta jedu i koji je kvalitet hrane, što nažalost košta. I nije problem što košta, nažalost po prvi put prošle godine sam shvatila onu našu staru izreku nema džabe ni kod babe. Zapravo kada sam još razmišljala o aplikaciji, moj plan je bio, kada ste mi vi rekli da biste želeli da skenirate proizvode, moj plan je bio u redu, napravit ćemo aplikaciju i obezbedit ćemo ljudima da neograničeno skeniraju proizvode, a da to ljudima bude besplatno. I to je bila moja jedna velika želja koja se nije mogla obestiniti, jer krenula je jedna faktura i to su fakture od po $1.000.000, pola miliona, i to samo stiže iz meseca u mesec. I koliko god da sam ja imala dobru volju da to bude aplikacija koja će biti u potpunosti besplatna svima, nažalost finansijska ta održivost je bila nemoguća, slobodno to mogu reći. Do sada više od 90.000 eura je uloženo u aplikaciju i ne žalim, i to moram da vam kažem, ja hoću da mi tu aplikaciju napravimo, da postoji za ljude, ali onda imamo dve opcije po pitanju finansiranja i to opet želim da objasnim. Prva opcija je da odemo kod velikih kompanija koje bi kako platile za aplikaciju koja ima 140.000 korisnika, ne sumnjam u to uopšte, čak smo imali ponude i to jeste prva opcija. Imali smo ponudu čak i od jedne velike proizvodne kompanije koja bi reklamirala svoj proizvod, međutim, iskreno ljudi, mi na taj način ako bismo se uvezali sa supermarketima da se oni reklamiraju kod nas, iako bi oni možda u nekom trenutku reklamirali zaista svoje čiste proizvode, mi bismo izgubili tu objektivnost aplikacije, jer ja znam da tada svakog meseca bi meni neko stajao nad glavom i govorio ok, ajde povuci to što si napisala da aspartama ima u tom proizvodu, aj par skloni taj jedan proizvod, realno od 18.000 proizvoda ko će da ti primeti tog jednog našeg da baš nema. I ja bih tu izgubila onu iskrenu iskru koja je uopšte gorela u meni kad smo krenuli u čitavu ovu ludost sa aplikacijom. I to je bila jedna strana. Druga strana je da mi možda putem korisnika za tih $250 mesečno obezbedimo zapravo finansiranje aplikacije, što ja volim da kažem svako od nas pomalo, pa da napravimo možda nešto veliko i nešto novo.
Nije mi sporno što se do sada finansiralo iz tih naših ličnih izvora, nije samo ni iz mojih izvora, donekle ste i vi koji ste bili pretplaćeni cele prošle godine, izvinite na ovome, ali jako mi je, malo mi je i bolna ova tema, jer sve što sam zamišljala, maštala da će se lepo desiti po pitanju te aplikacije, naišli smo na puno kamena spoticanja, kamenova, kako god, ali zapravo smo uspeli nekako da ih prevaziđemo. Moram i da vam kažem da je oformljen novi tim programera, da se na aplikaciji radi svakodnevno. Ja bukvalno pre neko veče sam do 2:30 uveče ubacivala sam proizvode u bazu namirnica, jer trenutno iskreno nemamo baš taj luksus da možemo te stvari da izdelegiramo i sad ćemo reći aha, ajde angažovat ćemo 5 od njih za korisničku podršku i angažovat ćemo 10 od njih koji će ponovo puniti bazu namirnica. Ja radim svakodnevno na njoj, oko 5-6 sati dnevno, uveče kad mi tada izaspi ubacuju se ti proizvodi u bazu namirnica, osvežit ćemo je, programeri su napravili da sada će raditi kako treba. Možda deo koji još treba da vam obrazložim je gde nam je nastao glavni zastoj. Glavni zastoj nastao je možda u mom manje promišljenom odabiru ljudi koji će kreirati tu aplikaciju, ali opet to nije bilo zato što sam ja možda želela da platim manje programere. Programeri su prošle godine plaćeni, opet kažem, tih skoro 5-6 miliona, što mislim da nije malo za napraviti jednu aplikaciju. Nije se to desilo tek tako nepromišljeno, već ja nisam znala gde da nađem iskusnije programere, gde da nađem nekoga ko će nam to praviti od početka stabilno, jer od uvijek je bila želja da se pravi nešto stabilno, ali ja sam farmaceut, kako da znam da li on radi svoj deo posla, išla sam na poverenje. Iskreno ću vam reći da bismo u decembru, kada smo bili u jednom našem velikom gradu ovde u Srbiji, odakle su nam bili programeri koji su prethodno radili na aplikaciji, da bismo dobili rečenicu, pa mi smo znali da nije baš taj kod pisan kako treba. Iskreno i to sam oprostila, prešla sam i preko toga, sad ću da krenem da plačem, ok? Ali prošli smo kroz to, nastavljamo dalje, našli smo stvarno... Nisi influencer ako ne plačeš pred kamerom. Da, ali oformili smo novi tim, našli smo 2 zaista dobra momka koji su programeri, koji sada rade na aplikaciji, daju sve od sebe za tu aplikaciju i zajedno sa njima sada kreiramo, pa mogu reći iznova. Šta se desilo u trenutku kad smo lansirali drugi ili treći update aplikacije i kad je na aplikaciju ušlo previše ljudi? Da. Zapravo je tu suština samog problema. Jeste, suština problema je zapravo da nam se 6 puta desilo da kod pukne, jer u sekundi na aplikaciju uđe više od 50.000 ljudi. Iskreno, da mi je neko pričao pre 2 godine da se to može desiti, ja iskreno ne bih verovala i hvala vam na tome zaista. Ne bih verovala jer sam verovala da je Srbija tržište gde ljude ne zanima toliko kvalitet hrane, a mi na kraju dođemo do toga da 50.000 ljudi u sekundi uđe u aplikaciju, kod pukne. Nažalost, to pucanje koda prethodni programeri možda nisu znali najbolje da ishendlaju, da se to popravi, ali opet kažem, vratili smo se negde na početak, sada ponovo je taj deo je prevaziđen. Dobro, ali zapravo... Jel mogu da kažem? Rešen je taj problem, napravili smo kod koji neće pucati ni za milion korisnika. I zapravo je to bio problem, zato što veliki broj ljudi uđe i onda to pukne i to je razlog zašto mi trenutno ne smemo da reklamiramo aplikaciju. To je razlog zašto smo sve po pitanju marketinga uopšte, što smo čak i moje storije o aplikaciji, ja nisam u jednom trenutku, čak ni u novembru prošle godine, uopšte smela da spomenem aplikaciju na storiju, jer znam da kako spomenem, tako ona puca i ode mastu propasti, morali smo da gradimo nešto od Samo ne pominjite Health & More posle ovog, da izbegni aditive i samo posle ovog videa nemojte svi da odete na aplikaciju. Da, ne, sad će moći, za par dana kad ovaj video već bude objavljen, što kažu moji programeri, mi ćemo realizovati aplikaciju, dakle aplikacija će biti osvežena i moći ćete da ulazite normalno. Eto, treba će nam strpljenja sa vaše strane, možda tih prvih mesec, 2, da mi ponovo osvežimo bazu namirnica. U njoj trenutno postoji blizu 17.000 proizvoda, međutim od prošle godine kada smo radili ono prikupljanje proizvoda, naši ljudi su pratili, što je bilo ručno, zapravo da bi ova aplikacija postojala, i to ću možda reći, mi smo morali da uđemo u svaki supermarket, imali smo one naše planove ko gde ide, bilo je nas 17 devojaka i to je opet bio neki finansijski izdatak na koji sam bila spremna, jer baza namirnica sa sastavom potpunim u Srbiji nije postojala.
tako da smo morali ručno da zađemo u prodavnice, da slikamo prednju stranu proizvoda, barkod proizvoda, sastav proizvoda, nutritivnu tabelu proizvoda, onda devojke koje su u prodavnicama šalju preko Vibera devojkama koje su u kancelariji, koje sad zamislite taj posao, ručno prekucavaju sastojak po sastojak, a samo ću vam okvirno reći, 16.000 je proizvoda, svaki proizvod u proseku ima 10 do 15 hemijskih supstanci. Svaku hemijsku tu supstancu mi smo ručno uneli u našu bazu namirnicu, u naš taj dashboard i to je bio posao stvarno, ali opet ne možeš to da uradiš ako ne voliš. Mislim, ko bi se na to... Ne može tu, kao kažu, jao i komercijala, ne može tu novac da te vozi, nema šanse. Ja garantujem da neko, ako hoće samo zbog novca da sprovede ovu aplikaciju delo, neće je sprovesti, ne postoji opcija jer to stvarno treba, to je već 4 godine, baš, neću reći pakla, ne volim tu reč da koristim, ali baš je bilo muporno. A mogli bismo da se dotaknemo jedne večeri, kad smo dobili informaciju da aplikacija mora da se prepiše i kad si ti rekla baci sve papire, ja ovo više neću da radim. Zato što su programeri rekli da je za prepisivanje potrebno u tom trenutku 10 ili 12.000 evra. 12 je bilo, ali to je bio period kad mi nismo imali Pure i za mene je tada nekako bilo, ja nisam znala šta, odakle. Meni nekako sad Pure je omogućio da u redu imamo zadovoljne korisnike po pitanju proizvode, njima znači, efikasno je. Sa druge strane mi imamo tu mogućnost da sad ulažemo u aplikaciju, da je gradimo i da ja ne moram da idem da molim sponzore da nam daju 5-10.000 eura i slično. Volela bih u ovom videu kad smo već kod sponzorstva da se dotaknem da je jedini grant koji smo dobili u smislu bespovratnih sredstava bio od Vize Srbije i zaista im hvala na tome jer to je bio onaj prelomni trenutak da li mi uopšte ti si me nagovorila da se prijavim, jel da? Aleks Bezmarjević je podelila to bila na svom storiju kad si mi prosledila, da se setiš? Da, i to je bio trenutak da smo rekli dobro, nema odustajanja, neko je ipak prepoznao da je ovo vredno i zato mi ova nagrada sad toliko znači. Ako mene pitate da li smo u top 50 firmi prošle godine, ja ću vam iskreno reći sigurno da nismo, a sa druge strane kao ideja sigurno smo u top 5. Iskreno. Po pitanju ovog priznanja, ako mogu tako da kažem, kažu mi da moram da skratim, ali negde smo ponosni na to što je ova ideja naša i što je nekako nastala u Srbiji i što je nacionalna, a mi smo se takmičili u ovome bukvalno sa svim nekim firmama koje su mega firme i drago nam je da je neko prepoznao uopšte vrednost ove aplikacije. Dobro, ajde samo sad da se vratimo na to kad su ti programeri rekli 12.000 evra i kad ti rekla neću ništa da više da radim, ja više ovo ne želim, da sebe zarobljujem dalje. To je bio avgust, sećam se i ja. Avgust, ali ne prošle godine, nego preprošle godine. Tako je. Šta je tebe ipak vratilo da ti kažeš dobro, skupit ću novac i prepisat ćemo aplikaciju, iako ta prepisana verzija je bila jako loša i morali smo opet da plaćamo prepisivanje aplikacije. Mi smo prepisivanje aplikacije radili do sad 2 puta, opet zbog toga što nismo mogli da pronađemo programere koji bi to što je bilo u našim mozgovima mogli da prenesu na aplikaciju. Prenesi u financije. Koliko je 2 puta prepisivanje? 2 puta prepisivanje je jednom 12, a ono prije toga je bilo ono jeftinije, to je bilo 7, 12 i 7, 19.000 eura. Da, prepisivanje, da ne uzimamo u obzir da smo sada 3. put prepisivali posle ovoga, što je bilo 11.000. Mislim, ako moram već da pričamo o tim ciframa, ali kada moramo da se dotaknemo od toga, jer ovo je aplikacija koja samo se finansira. Mislim, nije projekat za koji postoji biznis plan, eto, ako neko zna da nam pomogne oko biznis plana za aplikaciju, ali nekako uzeti narodu pare, ne u tom smeru, nego da nam sugeriše možda kako da napravimo aplikaciju koja će postati samoodrživa, a koja će raditi i koja će moći da sebe samoodržava. Evo, ja sam otvorena za sve ideje, stvarno nam je pomoć potrebna u tom smislu. I ja bih samo dodala veliku zahvalnost brendovima koji su u drugom lansiranju aplikacije pristali da se... Što ne dođeš ovdje kod mene? Ne. Koji su pristali da budu na aplikaciji i koji su finansijski zapravo svojim učešćem na aplikaciji pomogli da ta aplikacija opstane, jer da nije bilo njih u tom prvom koraku, to su bili jako dobri brendovi, možemo i da ih... Jeste, kada se desila ta potencijalna mogućnost drugog prepisivanja aplikacije, kada je došla ta suma od 12.000 eura, kada sam ja rekla ljudi, prestajemo sa ovim, ja stvarno nemam, a tada nisam radila u apoteci, dala sam otkaz, postojao je samo Health & More, Lazar moj je radio, moram da objasnim, Lazar moj je radio u firmi za neku platu koja nije ekstremna, iznad prosjeka, iznad je minimalca, ali svakako nije nešto što može da isfinansira aplikaciju od 12.000 eura. Tada je bio trenutak da kažem ja ne želim više ovo,
a sa druge strane Marina je negde rekla, dobro, zbog čega si ovo do sada radila? Kad sam se ja setila svih stvari zbog čega je radimo i tad smo rekli, dobro, ajde da vidimo, da smislimo načine kako možemo drugačije. Seli smo, popisali smo brendove koji su zaista čisti, koji su prirodni, koji su clean i tada smo ispregovarali sa tim brendovima, ali mogu tako da kažem. Zapravo poslali smo im jedan mail upitnika da li bi oni podržali naš razvoj aplikacije. To su bili brendovi poput Herbalaba, poput Dimasa, poput plemenitih ulja, to su bili Azeta bio, Centifolija je tada bila za make-up, to su sve izuzetno, kako bih rekla, mislim, izuzetno vredni brendovi za koje sam mogla da stanem svojim imenom i prezimenom iza njih, a koji su nam tada omogućili da mi prepišemo i obavimo to drugo prepisivanje. Postojala je mesečna pretplata, da se sećaš toga, mesečna je bila pretplata, pa smo mi onda iz meseca u mesec skupljali za to drugo prepisivanje. Jako veselo. Imalo bi o ovome da se priča o celu. Dobro, i ajde samo za kraj da nam kažeš koji je glavni motiv zbog kog se u aplikaciju i dalje ulaže i zbog kog daješ sva sredstva koje si u mogućnosti da pružiš kako bi ta aplikacija i dalje bila realizovana. Jer smo rekli da je par puta bilo ja ovo više neću da radim. Glavni motiv je da ljudi zaslužuju čistu hranu, jer sve više smo kao nacija izloženi bolestima. Ne da smo izloženi bolestima, već mi te bolesti sami proizvodimo unutar naših organizama, tako što jedemo sve što se plasira trenutno na tržištu, a veruj mi da kada smo radili prikupljanje baze namirnica, da smo tada ustanovili da 2% hrane koja se plasira u prodavnicama nije hrana, to su više hemijske mešavine raznih aditiva i više od 98% hrane zapravo je hemijsko. Mislim, mi toliko na društvenim mrežama pričamo danas o tom zdravlju i toliko pričamo o kalorijama, niko ne priča o tome koliko hemije na dnevnom nivou unesemo. Šta se desilo kada si podelila etiketu jednog jako velikog brenda, pa je stiglo upozorenje da bi mogla da budeš tužena? Tako je, podelila sam etiketu jednog jako velikog brenda suhomesnatih proizvoda, gde sam rekla, samo sada je to pokazano da je istina. Ja sam malo istrčala ispred rude, u smislu rekla sam u vremenu kad to niko nije pričao o tome. Rekla sam da nitriti, konzervans koji koristi taj jedan veliki brend koji se tako upakovao lepo u zeleno. Zapravo kada sam podelila etiketu tog jednog velikog brenda gde sam rekla da nitriti, E250 konzervansi koji se nalaze u suhomesnatim proizvodima su potencijalni kancerogeni i da su svrstani u tu grupu od strane IARC-a, to je internacionalna, zapravo međunarodna agencija za istraživanje karcinoma. Tada me je pozvala jedna gospođa Jasmina iz te njihove kompanije koja mi je rekla, znate Kristina, ovo remeti naš ugled. Ja kažem, znate Jasmina, ovo remeti malo i naše zdravlje. Mislim, može li to malo bolje? Gde je ona meni rekla da mi smo svesni da nitriti jesu konzervansi, međutim nisam sigurna da mi to zbog marži i svega ostalog možemo trenutno da izbacimo, zato što, ajde taj deo da pojasnim, kada se dodaju konzervansi u meso, to meso može trajati godinama na policama dok je u frižideru u nekim supermarketima. Ako bi oni stavili rok trajanja do 7 dana, oni bi to stalno morali da povlače. Njima logistički u industrijama, ja verujem da je to jako teško, međutim za našu decu koje to jedu na svakoj slavi, na svakom rođendanu, mi imamo one tanjire sa predjelom, za nas to ne treba da bude opcija. I sada kada je 2026. godina, krajem prošle godine, nitriti su zvanično svrstani u grupu, čak i od strane FDA, u grupu kancerogenih jedinjenja, pa ste videli verovatno na društvenim mrežama suhomesnati proizvodi svrstani u grupu, istu po pitanju karcinoma kao i cigarete. To je tačno, zato što sve to što je prerađeno u suštini sadrži konzervanse. Da li možemo zdravije, i to moram da kažem, i eto, to mi je još jedna velika želja, možemo zdravije, možemo da pomognemo našim domaćim realno proizvođačima sa možda marketingom, oni da nam proizvode čistije, zdravije, bez konzervanaca. Mislim, ja sve to imam u glavi, samo sad to sve treba sprovesti i pritom treba sve to napraviti da funkcioniše. Jasmina te je zamolila da obrišeš tvoj video. Jeste, video je otišao na više od 700.000 pregleda, to se toliko delilo na Instagramu, na TikToku, baš je bilo deljeno. Ja sam obrisala, iskreno, jer tada, to je bila, nisam sigurna koja godina, baš na početku nešto aplikacije, tako je, tada nismo imali pravni tim iza sebe, nisam znala da li zaista smem da pokažem nešto što je javno dostupno. Dakle, ja nisam rekla nitriti tu postoje, a oni ne postoje. Na deklaraciji, na njihovoj etiketi piše da nitriti postoje, tako da to je bila istina, nisam morala da povučem video, eto opet iz neznanja, možda i iz straha, jer opet kada vas pozove takva neka kompanija, naravno da vam nije sve jedno, ali da,
povukli smo video. I da li misliš da će sada, na primjer, kada su nitriti dokazano, jel te, kancerogeni podjednako koliko i cigarete, da li misliš da će se nešto promeniti u proizvodnji našoj? našoj? Ću ti reći, ne, zato što proizvodnju našu diktiraju potrošači. Potrošači ne znaju šta znači E250 koji se nalazi u čajni, u viršlama, u kulenu. Naravno, postoji osvešćeni deo potrošača, opet naravno da izostavimo tu grupu, ali više od 80% naše populacije je neosvešćeno. Sve dok oni ne prestanu da kupuju proizvode sa nitritima, proizvođači neće reći, jer oni imaju... Šta je proizvođačima u industriji najznačajnije? Ajde to možda da dotaknemo se toga. Rast, jel tako? Rast. Oni imaju svoje ciljeve, te forcing ciljeve iz godine u godinu i tome sam i prisustvovala takvim sastancima jer sam igrom slučaja farmaceut, pa sam radila u jednoj farmaceutskoj kompaniji i njima je značajan taj rast iz godine u godinu. Oni rast postižu prodajom. Ako njima opadne prodaja, prvi će stati i zapitati se od čega li nam je opala prodaja. Ako ustanove da je prodaja opala zbog nitrita, oni će reći dobro, možemo li da zamenimo sa nečim drugim. I zamenit će. Tako su zapravo nastale zdravije verzije nekih kozmetičkih proizvoda koji su tradicionalno bili štetni, a onda su dobili neku svoju čistiju verziju. Tako je, ali opet potrebno je to osvešćenje naroda i za tu kozmetiku smo se nekako izborili jer je bilo i dosta profila na Instagramu koji su govorili o tome, pa su ljudi krenuli malo da se upoznaju i šta je aluminijum iz dezodoranasa, pa šta se dešava sa, da ne umrsim priču sad, ali da, osvešćenje naroda. Ovo je bio drugi video u kome smo želeli da vam predstavimo šta je zapravo u pozadini aplikacije i sve ono negde što je meni stajalo na duši. Neki naredni videi u Health & More pričama bit će možda videi koji su vama još korisniji, tako da pišite u komentarima, sve ćemo uzeti u obzir i krećemo polako u obrađivanje jedne po jedne. Volim vas!